Zanimljivo mi je da, naravno, prvi put u stvari mi radimo sa Černočvorskom grupa Luna, ovaj put je sa njim i Dunja Flash i naravno, mnogo nam je drago, s obzirom da u Zrenjaninoj okolini ste dosta slušani svih ovih godina, pa i decenija sad. Boga mi decenija. Ima. Ima. Sve poznate pesme, svi poznati hitovi su negde iza nas. E sad, došlo do vaše saradnje, što je nama veoma drago da čujemo. Jer i negdje i Dunju poznajemo, i vas poznajemo iz medija ostalih, i naravno putem pesama i hitova. Koju ste vi to sada novu pesmu izdali? Ljubav i bivše. Ljubav i bivše, to ima video spot, već dva meseca. Da. I to promovišemo. Trenutna promocija. Koliko možemo na televizijama gde ima muzike, s obzirom da su velike televizije glavnu muziku proterale. Da. Tako da. Ne idemo u rejaliti. A ujaviti nećemo, tako da. Ali tu smo mi nekako da, koji želimo da podržimo tako sve je, vas, naravno. I da vas pa proprate negde i na YouTube-u i na vašem i na drugu ostalim društvenim mrežama. Želim da pozdravim sve građane Zrenjanina, zato što sam ja dugo godina radila kao voditelj Zrenjanina, KTV televizija. I želim da se zahvalim svima na 8 godina, naravno, tamo uspešno se radi. A ja opet moram da pozdravim posebno Zrenjanin zbog opet više ljudi koje znam s KTV-a, ali posebno zbog guvnjara Saše Šarovere koji je 5-6 godina svirao sa grupom Luna, pa kasnije u mom rock bandu X. Tako da za Šarvariće veliki pozdrav. Eto, pozdrav i od nas, naravno, oni će imati prilike da vide. Hvala vam puno. Ako ne vide, polomite mu nogu gde ga vidite. Pa ništa, poslaćemo mu. I buber, polupajte. I sve mu radite ako ne bude gledati. Nema problema nikakvih. Dakle, slušamo grupu Luna, Dunju. I naravno, sve ono novo što nam pripremate, to ćemo osjetiti kao iznenađenje, tu novu pesmu. I ako može na kraju, pozdrav za pratioce SV Medija ili ako može i novogodišnje čestitke. Evo, Dunja kao voditelj, jedan iskusan, neka obavi taj posao s lakoćom. Želim da čestitamo u, naravno, moje ime i grupe Luna. Želim jasne svima da... Ovo je Čeda. Želim da vam čestitam novu godinu i pre svega poželjat ćemo vam puno zdravlja, sreće i ljubavi. I po neku paru ako ima. Pa naravno, sad, što bi rekla Marilyn Monroe, nije sreća novac, ali nekako u dijamantima mnogo lakše plakati. Ali ja mislim da budemo malo realni, neka bude grejanje ove godine svima, da niko nema, da ne stašite struje nema. Da ima da hrane, da se može kupiti. Evo, ovo treba bude pozitivna četvrtka. Ovo puta je ozbiljna četvrtka. Srećna nova godina! Ja bi tu išao i da Deda Mraz ipak i dođe ove godine, da ne zaluta i da dođe kod nas i da stane onaj rat tamo koji nas sve plaši i ne bi živjeli normalno kod ljudi. Ja ću kao i sve mislice poželiti mir u svijetu.